Saša, videla sam da ste davali prošle nedelje ili pre dve nedelje ste davali, pozvala se novinarka Financial Timesa i nju je zanimao taj Beograd na vodi. I šta ste vi rekli? Ja ovo govorim od 2014. godine, da dok sam bio ministar 4 mesece, 23 dana, ja ni jednog Arapina nisam vidio. Znači, malo čudno izgleda da o svim ovim ugovorima, recimo Beograd na vodi, setite se vojvođanske zemlje, Al Ravafed je bio, pa Al Dahra posle toga, velike investicije za ovo i za ono, ni jedan Arapin. Samo dve advokatske kancelarije u Beogradu i Dinkićev tim koji su pregovarali oko svega. Ovo me navodi na to da se u stvari ne radi o arapskim parama, nego da se radi o našim parama koje se peru preko Ujedinjenih Arapskih Emirata, gde se tamo uzima procenat za pranje para i da se taj novac onda vraća u Srbiju kao investicija, recimo, u Beograd na vodi. I ovo što je Milan govorio, mislim, to je apsolutno tačno, imate 100 hektara verovatno najboljeg, najvrednijeg građevinskog zemljišta na Balkanu, ne samo u Srbiji. Znači, gde jedan hektar vredi jako mnogo novca. Država Srbija je napravila izuzetno štetan ugovor, gde je dala to zemljište privatnoj kompaniji, u kojoj se ne pojavljuju Arapi, nego naši ljudi. Arapi su samo pod navodnicima u imenu, gde onda praktično gradite bez ikakvog troška, pošto prodajete stanove unapred. Znači, ovo je jedno veliko izvlačenje novca. I da vam samo dam otprilike red veličine toga. A gde idete? Kome idete? Evo da vam dam red veličine. Onome ko je vlasnik. Postoji jedna organizacija, zove se Global Financial Integrity. I to je organizacija koja se bavi analizom izvlačenja novca iz zemalja kao što je Srbija. Njihova analiza kaže da od 2004. do 2013. nisu objavili nove podatke, pošto to pomeraju i zarađuju delom novac tako što prodaju te izveštaje. Znači, u tom periodu, za 10 godina, je iz Srbije izvučeno oko 40 milijardi evra. Iz Hrvatske 35 milijardi evra, druge zemlje su ispod toga. Glavni metod izvlačenja je takozvani export-import misinvoicing, odnosno, kad izvozite, onda stavite nižu cenu na fakturu sa vaše strane, a sa druge strane, gde u stvari izbacujete novac, prikazujete veću cenu. I obratno, kada uvozite nešto u zemlju, onda tamo gde uvozite je jedna cena, a ovde kod nas se pojavljuje druga cena. Ovo su stvari koje bi, recimo, poreska policija, finansijska policija, poreska uprava morale da rešavaju uprava carina tako što će sarađivati sa zemljama u koje se izvozi i uvozi i utvrdi se ta razlika. Šta je razlika? Pa to vam je izvlačenje novca iz zemlje koje onda treba na neki način da se vrati u zemlju. Recimo, ovo su neke stvari koje, kad sam bio ministar, mi smo potpuno zaustavili. To je bila Miroslava Milenović sa mnom, ona mi je bila prvi čovek u ministarstvu, gde smo postavili neke stvari gde ove stvari... A i čekajte, malo prosto naveli tačan 4 meseca i 23 dana. Dakle, može li se za 4 meseca i 23 dana zaustaviti neki... To je u stvari najbolja, meni najvažnija stvar koju hoću da kažem u vezi svega toga. Ljudi misle da je izuzetno teško promeniti sistem. Da je sistem takav, on jeste jako dugo vremena takav, da ne možete da ga promenite, da je on okoštao i da smo mi praktično zbog mentaliteta ovoga i onoga potpuno propali. Vidite, ja sam bio 4 meseca i 23 dana. Pa ali bili biste i 24 dana da niste morali da zaključite da nema šanse. Međutim, da vam kažem kako je to funkcionisalo. Znači, u to vreme, mi smo odmah na početku, za sva radna mesta, u svim agencijama, to nije samo ministarstvo, to je agencija za privatizaciju, za stečajeve, za strana ulaganja i tako dalje, postavili za svako radno mesto kriterijume za radni učinak. Pa smo postavili sistem koji meri taj radni učinak. Ono što mi je važno da razumemo, za to vreme, u roku od mesec dana, ljudi su počeli da rade svoj posao. Zato što je sistem koji je postavljen, nadgledan je i pazili smo šta radimo. Pa smo radili lične karte. I morali ste da odete. Tako je. Ono što hoću da kažem je, najteža stvar nije uvesti red,
najteža stvar je pobediti na izborima i dobiti u stvari mandat da uvedete red. I zato ovo što gledamo ovde, ovu čitavu papazjaniju i sve ovo što je, o čemu je Milan govorio, je u stvari način da sprečite da ikad dođe do reda. Pričate o potpuno nebitnim stvarima, zatrpavate ljude sa nebitnim informacijama, ne govorimo o vama, govorimo o vlasti koja to proizvodi dnevno, da ljudi dignu ruke, jedan deo koji gleda RTS i Pink kaže pa dobro to je to, drugi deo kaže pa ovo vređa moje dostojanstvo, moju inteligenciju, diže ruku od izbora, neki napuštaju zemlju i vi ste postigli idealno stanje. Moje ključno pitanje je, a zašto EU na sve ovo kaže da Srbija ide u dobrom pravcu? Jer mislite da oni ne znaju šta se dešava ovde? Jer mislite da ne znaju koliki novac se izvlači iz zemlje? Jer mislite da ne znaju kako izgledaju mediji? Pa zbog čega onda govore to što govore? Zbog čega? Pa suština, mislim, problem je, moramo malo i da uđemo u istoriju koja je jako bitna, i to ne samo ovaj vek, nego i prethodni. Neću ići toliko daleko, ali je bitno da utvrdimo, u svetu postoje, sve svetske sile su kolonijalne sile. Svaka kolonizuje negde. Sve do jedne, znači Amerika, Britanija, Rusija, Nemačka, Francuska, pitanje je ko kolonizuje vas, ko je zainteresovan za ovaj prostor. I moj odgovor je Nemačka. U stvari, ovo što EU radi u Srbiji je Nemačka u jagnjećoj koži EU, koja ima direktne interese u Srbiji, velike investicije u Srbiji, u jeftinu radnu snagu, gde nam decu vuku u Nemačku, a gde nam ovde otvaraju fabrike za motanje kablova. Mislim da je otrežnjenje oko toga izuzetno važna stvar.